Hajde, uzmite, Boga vam, mnoj, vađalo se više, jebemo, belaj. Hajde. Ovo je naravno najslađa kava iz Filđana. Jes, dobro, sine. Jes, dobro. Eto. Naravno, Mino, dobra ti kava. Ja, dobro. Jel zlatna džezva, šta je? Jes, jes. Ozbiljno. Ja, šta ćeš? Pješke hodi, da zlato ne budi. Evo pa malo preberte pa da pojedete, Boga vam ovih ugu malo skruša. I gledaj, pogledaj. Eto, ja ću tu činicima vodi bolje. Eto, djete, Boga pa. Malo pojete, sine. Malo, da mi ne, da mi ne kažu. One su zrave. Da mi ne kažu, gledalci, pojeo s kolega, nismo ga vidjeli. Da. I Boga vam, djete. A evo to što skuplja usta. A, kaže, skupila mu usta. A, uzme meke. Ja, opora. Meke, sine. Evo i kava, evo djeta. Znaš kako ovo kad prije ukradu, kad dođe djet, kaže, jesi ti ovo ukriču? Nisam. Nisam jo. ja, dobro si. Skupi usta, moja Mino. Ja, jeste. Ja jutro ćemo išla po obrala. A on se zaletio da proba, a neki. Ti uzao tu onu... Uzao najtvrđu. Moje njih meka ne li. Nije znao, ne zna. Uzmite meke, ja. Naučit će. Ja, meke sine, ja. Ona mora uzreti ono... Ja turiti, ja kravi, evo. Ja ovako turim. Da položiš. Ja. Pa kako je zdravlja krave, hoće se moći prodati? Pa dobra. Samo nema toliko mlijeka, pa kaže majko, nemam korist, kaže. Daj držim se. Ja. A ti napraviš sebi nešto ovdje od mlijeka, jel, sir, ja, kajmak? Ma ja usirim ovako pomalo i nego ima ga doji sa tele. Ma ja. I onda ima ni ovo malo janja, ni dvoje rodila, pa Boga mi ne imaju mlijeka. Te ja malo pripitavam, vidiš, eno. A to za... Znaš da sam vidio flašicu, ja je rekao, pitat ću je, rekao da nije kako unče došlo ili ko, da nije. Nije Boga, nego sve dojim janja. Znači to je. Boga je, eto, šta ću. Dobro si ti, Boga je. Valja, ode ko mali insan. Pa šta ću, sina, malo pomogne mu, šta ću, ne mre nio sam. Hoće ono, ko ja ni bogat i zemlja mora da se radi, ali ne mare se. Da. Ne ima ko, onaj ne mare tamo radi, onaj je malo u penziji, ali malo mi je bio bolio, pa je bio kod doktora, sad je dobro, hvala Bogu. Amin. Ja. A, znaš šta me interesuje? Nije. Kako se vi snađete ovdje za kupovinu, za podmjeru? A, ovdje gdje ja dogoražde unu, samo potlugu i Boga mi namiri se i, a ja tamo kad mi primi penziju, onaj bogati nijaz, onaj mizat, Bog ti dao, nima, ne znam šta da pričam. Pa on se pomiješa i mena. On meni uzme namire, u mene zovne, ja mu reknem šta će uzeti, ja. Meni donese vodika i ostavi malo para da platim ovu. Nema jel' trgovine ovdje nigdje? Nema, ni Medici slabo ima. Nema jel' ovdje? Nema. Znao, nemaju ni restorani. Ma ja, ono ima, ja. Bilo je pa čovjek umro, bio Srbin. I umro i žena, ono, valjda više na, otišla sam tamo negdje, valjda dalje. Aha, držao trgovinu, jel'? Ja, držao malo onake prodavnice, Ma ja, eto. Nema toga. Ma ja, eto. Znaš šta sam poslije? Bio sam ono kod tebe, ja. Pa smo odavde sišli dole u Međeđu i tu saznam, kažu, ne bi to ništa funkcionisalo i živjelo da nema onih putnika iz Sandžaka, iz... Ja. Svi prolaze tu. Sve prolaze kroz Međeđu, ja. Ja, glavni kaže put. Pa je glavni put, jeste. Ali šteta moja Mino, loš put. Kud je? Onaj glavni put je loš, vjeruj mi.
oštećen. Ideš ti, eto, sad ćeš ti u Strgačinu, ovaj, Boga ti. Ja? Kad kreneš, dođeš na onda je bila prije gdje su restorani, tu je bila ona prije stanica. I sad ima most, jel? I hajde, onda ćeš pravo u prvi tunel, kad izađeš ima most. Ima most preko Lima. Nemoj za Višegrad ići nego vamo. Dobro. Ideš za Strmicu. I od tu Strgačinu. Jesi ti išla tamo skoro? Pa eto, ti bila mi za ova se udala u Strmicu tu udikana. Nisam ja, Boga, mišla skoro. A? Imam ja tu udikana, onaj u Strmici. Sapeta. Jesi naložila? sapeta od za ove. A ja mislim da su doni kod kući. Odmah ispod džamije kuća, imaju dvije kuće. U Strugačini? U Nondi kad izađeš, hoćeš, Strmica je tu. Dobro, u Strmici? Ja, gdje je džamija. A znaš šta sam još čuo? Neka voda, kažu, ima. Kaka? Tamo negdje iza Strugačine, od Biljevine. Bjeljavine. Kažu, tu se pojaviš i onda voda krene teć. Pa to je neka bude Aliđun. Pa na drugi, ili drugi dan Aliđuna ili je baš na Aliđun. Idla negdje go reka u brdu, Bog te stoji. Dobro, a jesi bila? Nikad ja nisam tu. A nisi? Tu, nisam nikad ina. Kažu tu ga ko je dobar, veli pojavi se ta voda, ko nije, veli neće da se pojavi. Aha, tako sam čula, pa znači, je li... samo odabrani mogu? Tako sam čula, pa eto, je li istina, nije li, ja ne znam. Znači što bolji čovjek više vodi. Ne znam, eto, ja znam, eto. Nećemo ići, moj kolega, imam brigu. Nećemo testirati. Nećemo ići da testirati. To je daleko, to je na kad bude Aliđun, to je prvi dan Aliđuna. Uljetu, ja. Ja, eto kad je. A prošlo sad je, ja. Ma to je negdje između avgusta, jula i avgusta. A, pa avgust, prvi avgust. Prvi avgust, tako. Ja. To ti je taj Aliđun, ovaj. I da. Tudi imaju, kažu, ta voda, nake, šta ja nadim, nisam ikad išla, išao mi je čovjeka, ja nisam. Pa čuo sam za te neke teferiče, za neke sestre, nešto. To je tada, ali nije sad, možda sad niko, ne znam, možda idi, šta ja nadim. Ja vidio na internetu, ljudi igraju kolo, plešu, sastanu se tu. To ti je, ja. Znači, ja, ima, kažu. A ima toga, znači? Ima, eto. Dobro. Hajde, uzmite, Boga vam, moje vlađalo se više, jebemo, belaj. Hajde. Ovo je naravno najslađa kava iz Filđana. Dobro, sine. Jes dobra kava. Eto. Naravno, Mino, dobra ti kava. Ja, dobro. Jel zlatna džezva, šta je? Jes. Ozbiljno. Ja. Ja, šta ćeš? Ja. A ovo je dobra. E, tako. Jel smo mi dobre mušterije? Možda smo mi vruće mušterije, moja vino. Nekate. Boga, ni mislim da je to drugo, ali i kahva je stvarno top. Ja, eto. Je Boga dao da ti je... Evo povaknuć, ja. Da ne... Eto. Uzmite kisa, lijepo, slučaj. Ali ti rano provedeš zimu ovdje cijelo? Provedem ja, samo nisu mi krećeli, ima tri čilima oprana, nisam, još sve te ono, ne imaju kadina, da dignem ovaj pa ću baciti. Onaj, ne imaju kadine, Boga mi sine. Da, ja kažem, ako morate djete došli da umalo okreće, da... Nema im nikad i nije. Ugrije se lijepo, jel da? Ja. Ugrije se, Boga mi, još ja dođem, turim neku krpu, neca, turim ovako od ova dva vrata. Ova je zatvorana, dobra. I ugrije se, Boga, ko banja. Ja. Lijepo. Nas manja mi sobica, a vamo je velika soba. Ja, lakše ugrijat manje. Ja, ali kad dobro bude onaj zima, ja imam spori čistivak i vamo. Ja naložim. Ja. I smlaknem, ja. Ovo tebi dođe ovdje ko ljetnikovac. Ja. Ovo je malo smo mi prigradili spajza. Ako ulaz u kuću. Ja. Ma ja. Da. Ali eto, Bogam, služimo se vodi sve. Jes, ovdje je pitu razvijela Mina, na ovom stolu. Jesam. Ja stao, sjećam se. Znači mali stol, a pita golema. Sjećam se. Kako? I začasto Mina kašikom reže. Ja. Neću zaboraviti nikad. Ja. Moja Mina. Spominu ti, ja ču kratko,
ali ja ono prođem i kroz ovu. Kažeš, gledala sam. Gdje si gledala? Koga? Ono što smo snimali. A donijela mi djeca na... Na telefonu? Na telefonu, ja. I Rabiju si gledala, jel? Jesam. Aha. I ona nas je dočekala pravo. Jesam. Baš je ima i priču, ima lijepu. Ja, ima lijepo na priču. Ima pravo ima, lijepo. Dobra je Rabija, ja. E, ne znam kakav je joj Ibro. Nije loše, dobar je, milo zlato. Je li? Jes tako mi Boga. E, dobro je, dobro je. Nije nakovala, nema problema nikak i nije ovako kakav prznica, nije. Ostavi pri sebi, eto. I oni su dugo zajedno, mogu misliti. Aha. Ajde, ako budu kod kuće, i njih ću da pozdravim i da ih podsjetim. I da vidim kakvi su. Jesu. Jer Ibru ja još ne znam. Jesu oba dvoje kod kuće. Ako ne bude oco ulo. Opet? Ne znam. Kad su dvojica bude prošla, je li Ibro ili je neko drugi, ja ne znam, to ti ne znam kao. Ja oni isto je lovac, ono, ali ne mare više, on je i ostario više. Da. Jel oco, jel su ga zajmili, ne znam, Boga me. Eto. Ja, eto. Boga je mino moja, svaka tebi čast, lijepe su godine, ja. Eto vide se zglobovi, ja. A još se, znači još pomuzeš kravu, još pomogneš. Jes, pomožem, još ti pomožem. Daj nama doživit. Ja, eto babo mi je 90 manje jedna, ovaj bogati živio. Lijepe, da, lijepe da godine. Nisam se turla na baba, ne daj Bože, a majka mi 82. umrla. Aha. Eto. Ja. Znači nju si nadživila. Ja, eto, jesam, eto. A da me podsjeti, možda si mi rekla, se eto to ne sjećam, braće i sestara imaš li, jesi imala? Ja imam sestre dvije, još tjena imam, Ajkuna i Halima, i one su još te živa ljudi, svi im pomrli. A jesu one mlađe ili starije? Mlađe. Aha, mlađe od tebe. Ja, ima Fatima, mi je umrla starija u 73. godini, pala. Lijepo zvrknuo i ona da skočila i kako je na sve sobe pala. Srce, ali? Kić mu slomi. O Bože. I onda joj turili onaj gips. I onda nije mogla ostati, valjda kako je kić mu slomila, umrla mi. Draga mi. I eto, ja sam druga, Halima treća, Ajkuna četvrta. Ali ste evo žive, znači, ja. Sve vas tri. Ove tri, ja. Da. Eto, još u životu. Kakve su one, jesu one ovako ko ti? Ne, radi ili da... Pa radi one, ali nisu baš i one, Bogan falila, Halima kuću pravila u pozdravu. Sve sa suvekom tako te verali. Nije baš najbolja, ali dobro je, opet živa, eto. Kako su se ovdje kuće pravile prije? Čime ste materijal dovlačili? Pa sve Boga mi da znaš gdje joj je kuća, da vidiš joj kući, bliša nego ova. Al tvoja, kako ste vi ovdje gradili? Ja ovu. Kako ste vi materijal dovlačili? Pa evo sve putem. A mašina dovuče, kamion, jel? Pa ja. Aha, mislio sam ono prije gradnja kakva je bila. Pa bilo je malo ko popravilo se ondara, pa moglo je kamion dovuče. Aha. Ja. On je mrzučije. A dok nije bio, dok je bio stari onaj bogati put, ja sam išla s kravom i solom u Medjeđu pa sam trije povukla za kući, falila dačka, bilo prije ono do dačke, znaš. Dobro. I sad je na onaj bogati falila i mi smo had kupio trijep. Ja sam spustio u Medjeđu kravu i vola, valja spustiti na niži. A oni budu upregnuti, jel? A on došao s posla, on radio onda prije na pretavaru u Sarajevo. I onaj bogati došao i tako, daj mi po selu koji je imao volove i izvuče taj trijep, svi su mu vola pošli koji je imao volove i izvukli taj trijep. Aha, pomognu. Ja onu staru kuću tako prekrili, eto. Boga mi ste dobro? Ja, i tako deverali se, ćeš, Boga mi. A ti ga pitaj. Pitan, slušam Nanu, sam se uho pretvorio. Mogu bi te, kaže, slušati i dan i noć. Ba. Ja. E, prije je bio Teresina i Boga mi. Ali se, nema se da je koja da pobjegni. Njena nije u sve trpile. A sad nije Boga niko pitao može li ne može. Ja, niko.
A sad i Boga mi neće ni, neće ni da bodu na selo odoše. Neće trpi riječ više, ode? Pametne na moj mi dušu, eto, pametne, ja kažem. Ne, neće 100 godina, što kažu, čovjek živjeti, ne proživi. Ko ne bio, ode? Makar ko bio. A mi smo ispatili ove stare, da Bog sačuva. Kažu, sramota prije bila otići kući. O, šuti. Ja, Boga mi pobjegla bi ja da mi je babo bio dobar, bio u mene babo ljud, tuštar, kuštar. Aha. Nisam smjela. Pa ti si onda, tebi je ono bilo bolje onda ovdje nego kod babi? A jala sam udarila i nagore jade, ali eto, šta ću, kad su djeca se psine protula, šta ću? Ja. Ostaviti kod koga? Ja, siročar. Pa ja, kod koga ću i ostaviti? Žena drugačije razmišljala. Pa ja, kao šta ću? Moraš, maksu me ostaviti 2-3 djeca. Ali sad ostavi sve moja minu, i djecu i... Sad ostavi početaro djeci. Ja ne znam kako je to srce, kakva je to majka. Ja ne bi mogla to, ja bi deverala pa kao bi prosila. Ja ne bi svoje dijete ostavila, ne do Bogu djele sam. Da. Ne bi moje srce mogla. Ja. Ne bi Boga. Eto. A nisam upratio šta je sa njenim mužem. Gdje je on? Da nas podsjetiš malo o svom čovjeku. Kad je preselio, gdje je, šta? Koliko ima rano kako je preselio ovaj djede? Pa eto, sad je punije, sad je 15. sad septembra, bi punije 4 godine. A, znači, faktički friško. Uzelo je 5. godinu. A koliko je on bio stariji od tebe? Pa on je, on je 39. ja 42. Eha. Pa ja malo eto, stariji. Eto, 3 godine. Ja, 3 godine. Ja. I onaj, nije bio više. I eto, ako nije ona prostata, Bog je ubio, da Bog da ne može nešto ostati, i eto. Pa to su one, kako kažu, staračke bolesti. Ja. Eto, ne znam, nešto je falio za 1-2 godine, sve, ma ne, ma samo ga nestaje. I otišao tamo doktorima i uradili mu onaj kateter, oni. I on je teglio taj kateter, ne umijem da pogodim. Kateter, ja? Ja. I onaj, i krv mu udarila bola. I onaj, ne može, umro. Pa vidiš, friško je to, 4 godine. Nije trebao to dirati. Nije to trebao dirati, ali eto, muke, valjda mu dodijele muke. I ti si pretpostavljala, Nano, koliko si imala godina kad se udala? Uzela 21. godinu i udala se. A dobro, nisi, što kažu, puno poranila, ako što nije ima. Nije dijete bila, nije. Nisi bila dijete, Nano. Nisam. 21. Ja. godinu. Sve su one vikale mi vodio, nije tamo popraći. Su ove žene ovako, što to Mino, ti sjedi, drugi se udaju. Ne smijem, rekao, teške sad sreće, ne znam ja kako, šta ću naći, kako ću naći. I Bogam sam upio, udarila na jede. Svi što se god bojiš, ono će te trefiti. Ja, ne mrete mašiti. Ne mrete mašiti. Kaže, šta ti bude suđeno, kaže, to ti je... Ja. Znači, neće te mašiti. Ja. Kako ti je zacrtalo... Tako je. Nema, druge i gotovo. Nema. Ja. Lijep ste život, Nano, imali, ili tako? Pa eto, nije mislim, bilo loše, mislim ovako, a šta ću... Je bio podut, ali nije meni, nego dječi bio. Bio strog, jel? A, on je bio ovako, ošli jednom u školu do ljekana i odu sa djecom na Drinu da se kupaju. Bila je stara Drina, nije bio sad on ovo. Ko sad ovo što ja. Ja, a vodikana nema, mora se pustiti goveda. 2 vola i 2 krave valja pustiti, a ja kupim po čajirima sijeno i ja i on. I on se zabavili, on dođe i šiba i skine sve. Sanja, hajte sad kupajte se. E ja naplaću, pomagaju, nemoj mi djece dirat. Nano, nisam upratio... Ovdje. On je lako bio da i dočara da budu, ono, znaš, ono kako treba. Ja vodila se računa. Ja vodio računa to.
I eto. Nisam te, Nano, upratio, ne znam, prošli put kad si razgovarala s kolegom ovdje prije rata kakav je bio život. Bilo je ljudi, o tako? Joj, prije rata, sine, ovdje je bilo preko oko 450 kuća. Aha. I naroda je bilo, ma kaki, to je cura je bile i momci, to je bilo. Ovdje kad zapjevaju, milina čuti. I radilo se, Boga mi tada, ako išta i... Znači, ipak je dobri bilo dosta ljudi. Dobri cura je bilo vodi kada izberiš kakvi mako duša, ali sve rat uradiš i tako, eto. Slabo onda pomrije narod, eto. Povratnika, faktički malo se i vratilo skrupno. Malo se i vratilo, ali ti ovo što se vratilo, dođu samo na vikend. Eto, Boga mi. I onda to je to. Samo šeto, tamo ima, eto, šest kuća, eto, kažem ti. Ali opet ta... Ando dozgo što mi je od djevara sin, on će još malo otići. Ima Ana Mokana na jezem kuko i on ima tamo kuću i on malo bude i ode tamo pa bude imalo tamo popivamo, ima i vodi kuću napravio. I onaj tako to ljudi to deveraju šta ćeš tamo vamo malo eto. Pretežno ljudi imali su stoku, je li tako, poljoprivredom jesu, se jesu, svi su bavili. Imali te volove, te krave, jednu, dvije. Ovaca imali, sve su imali, ali sad i nema nikoga. Ovi stari što su bili dunjalučari, oni su pomrli, što su držali. Ovo mladina neće ode, ode i po Njemačkoj odose. Nema. To je to. Ja. I ne vraćaju se. A? Neće se ni vratit. Ma jo, bogati su oni. Ako se rodi u Njemačkoj, tamo će i ostat. Ja, hoće, hoće. Oni ne znaju za crijep. Jok, ma kaki neće se vratiti, niko u crijep ovdje. I evo imaju kuće, imaju sad je put ovo tamo što prave. Da mahi to dobro došla. E šta ćeš? Ja neću više, hvala. Ajde još jedan. Nego tamo dvije, jutro ja. Spio. Ja. Tamam. Evo, nek si njega ugrijala, vidi, još se nije... Neka je. On je ovam smrzo, jadan. Koga ti je to glavni da vam to nađe da jedi. Jeli smo, moja Mino, dobro smo se podložili. E, neka si. Jesmo. Ne znam ja, hoće ja tebe naću ovdje ja. Da praviš pitu ili nećeš. Ja. A nisam te mogu nazvat. Jer to je dolazak na pamet. Mi smo da bi došli nenajavljeni. E, ništa ti, hvala. Neka si, sine, Bog ti davala. A otićemo malo da vidimo i Rabiju. Ja. Pa ćemo eto otići malo tvoje ti prijatelje da nađemo, pa imamo tamo... Išao si onda Raj Mustafi gore? Pa jesmo išli tada, ja. Ja. Ja, tamo ja. Ima puno dobio tamo. Dobio je traktor i on ovaj hoće garažu praviti. A dobio je motokultivator, jel? Jeste, jeste. Maša. A kupio, Boga mi kupio. A kupio? A ja, vidiš, kupio. Nije to lako dobiti. Ja. Tamo mu Boga zet negdje našao tog čovjeka i kupio. E, to je dobro. Ko ima zeta, znači i bogat je. Aj, tako ćemo reći. Nasmijao se Mira, zna to Mira. Ali nije dao svoje pare, dao Boga njegove. Aha. Ali eto, nekaj dovuku mu ga i tako, nek se živi. U Mine je na faka da nema zetova. Ja, nema, nema. Ja. Imala sam volju, vola da makar jednu da bi rodila, ali eto ne. Ne dade se, takva sudbina. I tamo. Ja volim žensku djecu, ali neka i muški žute. Neka, hvala Bogu, kad je. Ja. Evo recimo sada da si samog čerke imala, one su se udale, ti bi sad ovdje... E, čerke, mislim, što kažem da čeri dobre su za roditelja. Čere i ženska djeca su za roditelja dobra. A muška nisu tako. One su nekako devendoraste ovaj. Odošli za muškim, za svojim poslom i tako. Ja? Ja, oni odošli imaju da... Ali oni, ja sam zadovoljna opet sa svojom djecom. Oni meni dođu i urade sve. Jesam zadovoljna. I evo ja, kad god sam došao tu, su u selu kod tebe. Blizu. Nisu. Al, ne, i prošli put i sad, evo tu su. Ja, u selu. Ja živo, jeste evo. Ja. Bogati. Ima tog malo mala, pa se... Pa ja, mora se brinuti. Ja. A ova, onaj, mi to radi, ovaj mi je drugi idi su u penziju. Ovaj, dobro je i on, pa dođem i on. Eto, dobro je. Aha, Mina. Ja, ja. Eto, moja Mino, ja jedino mogu se zahvaliti na kahvi.
I na priči. Na ovim oskorušama. E, oskorušu ja još nisam probao, nisam. Ali nađe. Čekaj, moraš ovu pronaći. Nisam, dok sam snimao, rekao, sramota je da... Nemoj slučajno, znači. Dijete, ubite, majte. Hoće da mi nađe gorku, da mi skupio usta. Ne, ovaj, dobra, čekaj. Uzmi Boga vam, eto, uzmite, bola, to je Boga mi zdravo. Znači... Jesta, ljuta, nemoj, uzmite još ti. Pojao sam ja. Jedno možda 5-6 sigurno, kama. Eto. Neka si, brate. Ovo je krupne, imaju pa sitne, znaš, a ove su dobre krupne. Eto, gledaj kakve su čekaj, dobre pokažemo. Krupne. Ma uzmite ovako, uzmite, pa turte uđe, bola. Evo. Eto. Ja. On molka ovdje ćeš. Noga mi. A zato je ovo dobro. Ja. Jes dobra vino. Je u tebe u avli, gdje? A? U tebe u avli ovdje. Nije, evo je vamo za kuću. U livadi. I rodila, kažeš. I rodila, on, ja. Mašala, mašala. Eto, ovo je lanjske godine rodila i ove godine čovjek mi skoro ovo je on ovaj posadio. I Boga mi počela rađati dobra. Ješao. Koje god vidio vodi gdje i okusio, kaže, mašala, dobre krupne ove u drugog naroda su početne. Ja, kuklikeri? Ja, a ove dobre krupne, pogledaj ti nešto. Jesu mašala. Pogledaj. I ona kad uzrije, ja. I ona sad ovako će nadoć na nju. Ništa, ona je do sutra gnila. Gotovo? Mi gnila, jezi ili će propasti. Samo srč. Ja. Jole, samo srkne. Samo srkne, mano. Ja, ko grožnje. A ove musule, one moraju malo stajati. Moraju malo stojati, one ja. Ipak. Ja, mora omeknut. Umeknuti one. Ja, i ona je sad gorka i opora. Jest. Ovo je tvrdo, ne mora se ješti. E, možeš progutati. Da, ja. Ona ti zatvori usta skroz. Ja. Malo je blaža od a kad ospodoši. Budu veke, dobre. Dobre. Kažu da su zdrave za stomak. Jesu, i ovo je zdravo, i ovo. Eto, ovo su zadnje ove dvije vrste. Jesenje. Ja. Jesenje. Kažu da je najbolja kad je malo mraz tukne. A ja? Mušmur. Ja. Ima mraza, ima. Vidio si bijele senjive do ovdje. Ima. Boga mi je noća bila. Neko kaže, ba pohladno je bilo kuća. Tako mi Boga jeste, eto. Prividio sam ti taj zavo, jesi se to posjekla šta? Oj, malo onaj, šuti, malo uzela, zgulim ovo pa mi krvi išla, pa ja samo imala ovu ruticu, te je zamotala, eto. Aj rekao da nisi, rekao šta? Nije, nego udarim se pa zgulim, nekako mi... Pa kad se radi ovdje, ja. Ko radi taj... Uvalila, el, gulim, evo ovdje udarila se, evo ovdje, onaj, tako nema, ko 1000 puta sam zgurila pa ovako krv. Pa se malo oprži od peć, pa ja. Se, a ja, ko, eta. Ko žensko hudo valja radit? Jes, Boga mi, jeste, eto, šta ćeš, oči ne Boga. Maša vas ti meni, maša vas je, neka, da si mi živa i zdrava. Ako Bog da i ti meni, joj, doš koji put uđi meni. Ako Bog da. Dok sam živa. I do svoj neke ćemo... Vrlaj me obraduješ tako mi Boga dragoga, eto. Drago, i ti mene si obradovala sa svojim osmijehom, svojim... Boga mi, eto, neka se... Aferim. Oj, baš sam govorio, ostala si mi ono nekako... I ti si mi o to drako išta, eto, ko da sam te rodila, ja, Boga mi, hvala eto, jed, Boga mi, eto. Hvala. I ovaj kolega ti dobar, Bogu dao svakom. Brada. Ovo je glavna brada naša. Hvala ti. Naša glavna brada. Ja, nije ovo. Ovo je glavna brada. Pa ja nekad ti malo obišta ovako kako narod živi, sine i tako. To je fino malo obići. Jest. Jest, Boga mi. I da. Naučit nešto, čut nešto. Pa ja. Ja, probat oskorušu. Jes, Boga mi, jes. Žao mi što nisi probao ovu žutu, ali nema veze. Neka. Iskustvo. Ja imam iskustvo, to je tvoj problem. Ja. Nije znao. Jeste. Da zna. Jeste. Naučio je. A ja, jes, Boga mi. Neće više uzeti žute. Jeste.
Ja. Neka. Ja. Ništa, eto. Oda smo polako. I nemoj... ćete sad ime. Oda smo dol nizbrdo do Rabije. Neću uzbrdo. Dol smo se i parkirali. Jesu. Neću dalje uzbrdo. Prošle sam godine išao uzbrdo puno. Ne mogu sad. Sad ću samo nizbrdo. Tako je. Mina je na najvisočije. Ja, dobro. Dobro si. Lijepo vam je, lijepo vam je zrak. Boga mi stvarno lijepo. Jeste, ovdje je sve dobro. Kažem ti ko je mlad, pa mora raditi. Ne znam da li sam ti dano ne morate, ni, ma ne nagoni tebe niko. Jesu zime oštre? Bude snijega, jesu zime jake? Pa Boga mi je, jedne godine je bilo, umru nam gore feri, 30 čenata je. Ja. Bilo ono da kad su kopali, bilo, ali nije, sve su kasnije malo bolje. Malo blaže. Blaže, ja. Eto te, da ja znam, tako je to. Ne znamo kakav će ova bit. Dobra, samo ti kažem ti da ti ja... Jesi čula za tragediju u Jablanci? Jesam, sine Bože, sad ću, ba jesam, Bog ti dao, kad sam plakala sam. One katastrofe, sine, i onoga jada, ne do Bog nikome. Bile kuće i sad je na nema kuća. Čitavo selo? Ja. Moja vina. Čitavo selo. Jel kod vas ovdje kad bio takav problem? Ha? Jel ovdje kad tako što desilo? Nije, Boga mi nikad. Nije zapamćeno. Samo jes malo ko bilo, leda bi ovako bivalo, ali to malo prhne i ode. Ali ona katastrofa nije do Bog nikome kad sam viđala sad ću. Nema samo beton ostao kuća, nema ni kuće, sve odnijelo. Ništa. mali, sve. Ništa. Jedan čovjek jadi se moja rano piladi imao. I sve, sve valjda odnijelo. Puno izveo. Sve podušila voda. A mi kad smo se sad vozili, ja. I ja njemu baš govorim, reko, kako me ovo podsjeća kad se voziš dole Neretvom, baš kroz Jablanicu i nekako imate istu kanjon, rijeku, kamen, sliči mjesto. Hajde reko da pitam, je li ovdje kad bio ono, nakon katastrofa? Nije bilo ovdje nikad toliko, nije ovdje i brdošin ovdje dolje Drine. A dole ovo jezero kad je napravljeno, je li potopilo puno kuća i sela? Još, bile bome dobre, bile ona vrtovi. Sijalo se, sve ravan bilo, pa tu i dobri kukuruzi, šta je god bi turilo. Ma to je bilo, i tikva, i krompir, sve to bilo, sve to potopilo. Pa tu je znači više štete napravilo, ne? Ja smo je sve, djeve Rimon do ljekana, kako se ono dolje nađe, naj tunel. Dobro. On dolje ovako je on imao kuću, golemu kuću dvospratnu. I to je moj, kad je počelo da zaplavi, jedna su mu platili, ali ostale su šljive, ostale su, nije vadio šljive. Ostalo vodi sve? Ne, ja to razumite se, kad krenete od dolje pravo u tunel, do lijeka pogledajte. Ja, ajde, ne znam, je li sad do lijeka i u vodi ili je zaplavljeno, ne znam. Ajde vidit ćemo. Ja. Oda smo Mino, hvala ti. Hvala ti nama na svemu. Ej, nemate, naćemo ovo ništa. Ovo je taman. Ej, moje zlato, milo, Bog vam dao svako dobro, da vam vas nagradio. Pa se nam živa ako Bog da. Ako Bog da, sine, da vam bude sevap, što ste mi došli i što ste mi obradovali. Jez Boga mi, ako bio neka te neko nađe, ovako da. Ja, ja. Eto, Boga mi. Poštovani sine, svoje roditelje, svoje familije, svoje familije. Pa što plačeš? Plačem, eto što ste me obradovali, e tako mi je drago i milo. I Bog dao svako uboga dobro. Eto, ne treba ti bolje kad tebi blagosivlja. Amin. Hvala ti. Da se vi sjetite mene i da mi dođete, Bog vam dao svako dobro. Eto, hajde. Ajde, duša moja. Plaka. Ajde, neću. Nemoj plakat. Doćem ako Bog da ubrzo opet. Eto. Dobro. Ajde da i ovo prezimimo. Ja, hajde. Eto, može i na proljeć ako Bog da. Familiju svoju posalamte, sine, svoje sin ljude. Eto, i ti svoje sinove Ziju smo vidjeli, a pozdravi ti sve jedno. Sve. Dobro, hoću. I ti sina posalamte. I komšije koje znamo i koje ne znamo. Ja, hoću. Allah imanet. Eto, živ mi bio. Hajde, zlato. Hajde, Allah imanet. Evo ja ću zatvoriti kako je bilo.
Eto ga. Evo malo sam ja ugrabio da ponesem. Da se pojede uz put. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.